a zbog povoljnijih vremenskih uslova, zimska služba u Beogradu prešla je iz drugog u prvi stepen pripravnosti. Smanjen je broj ekipa koje obilaze gradske saobraćajnice sa 53 na 37 ekipa. Najviše posla bilo je u prigradskim naseljima, Mladenovcu, Ralji, Grockoj, gde se temperatura kreće od minus 3 do 0 stepeni. Vreme je za ostale servisne vesti iz Beograda. Kišovito i prohladno jutro u glavnom gradu. Kiša će se zadržati i tokom prepodneva. Popodne i uveče očekuje se prestanak padavina. Najviša dnevna temperatura biće 5 stepeni. Na teritoriji prestonice bilo je 30 saobraćajnih nezgoda, u kojima je 13 osoba povređeno. Iz uprave saobraćajne policije apeluju na vozače da brzinu kretanja prilagode uslovima na putu. Od ranih jutarnjih polazaka linija 406L, koja je saobraćala do stajališta Beli potok železnička stanica, trajno izmenila trasu i sada saobraća do terminusa Beli potok igralište. Zbog planiranih radova na mreži bez vode od 8 do 18 časova će biti potrošači u ulicama Cvijićeva, Draže Popovića, Veldbuška i Stanoja Glavaša. Obezbeđene su cisterne sa vodom za piće. Dečiji hor Rasko iz hrama Svetog Save nastupit će povodom školske slave u kripti hrama, a svetosavsku liturgiju tim povodom služit će patrijarh Irinej. Svečanost počinje u 9 časova.